Poštovani gledalci, dobro jutro, moje ime je Ksenija Bujišić. Dobrodošli u Weekend Info jutro, a u nastavku govorimo o jednoj jako važnoj temi. Na jučerašnjem polaganju kamena temeljca za izgradnju novog objekta za smeštaj i obuku pripadnika odreda vojne policije specijalne namene Kobre u kasarni Vasa Čarapić u Beogradu, predsednik Srbije Aleksandar Vučić govorio je o optužbama koje opozicija svakodnevno najprljavijom kampanjom iznosi po naređenju Dragana Šolaka. Dakle, nisam ja iznosio optužbe nikakve, već ih vi iznosite, i to po naređenju Dragana Šolaka, svakoga dana. Svakoga dana najbesmislenijom i najprljavijom kampanjom, između ostalog kako će Francuzi ovde da skladište nuklearni otpad. Između ostalog, nikakav mi problem nije kada iznosite uvrede da sam nepomenik, kriminalac, vođa mafije, psihopata, majmun, ludak, đubre. To sve iznosi Dragan Šolak na svojoj televiziji. I to svakoga dana, po ceo dan. Ja za njega nisam rekao da je ubica, on je kukavica. Video sam ga jedan put u životu i znam čoveka, znam da je kukavica. Rekao sam samo da je kriminalac i tajkun. I apsolutno stojim iza svake izgovorene reči. Da li postoje presude? Pa postoji mnogo postupaka. Vidjet ćemo šta će presuda reći. Vidjet ćemo šta će postupci kada dođu do pravosnažnih presuda po tom pitanju reći. Ne mislim da on stoji, nikada nisam rekao da on želi da me ubije. On bi voleo da to neko drugi obavi, ali da to nije on. Nikada nisam rekao da bi on tako nešto uradio. Ima mnogo ljudi koji to inače žele, koji su iz kriminalnog miljeja, a neki drugi bi samo hteli da se okoriste o to i da kažu pa da, to je zaslužio, pripadao je tom miljeju, a ne zato što se borio protiv njih. I to slušam takođe već godinama kod vas na televiziji. Godinama kod vas na televiziji bez jednog dokaza sam slušao laži o tome da sam napravio Jovanjicu, zarađivao na Jovanjici ili ne znam šta radio. Nikada se niste pitali je li moguće da to jedna porodica trpi 3 godine, sve dok vam vaša koleginica Jelena Zorić nije rekla da je to laž i da nema nigde ni Andreja ni Aleksandra Vučića. I od tada ste ućutali kao zaliveni. Već za 10 dana, kako procenjuju stručnjaci za bezbednost, Srbije ulazi u period pun izazova, jer će na njenu stabilnost uticati burna dešavanja i na međunarodnoj, ali i na domaćoj sceni. Predstojeći događaj biće ujedno i veliki test izdržljivosti, pre svega za bezbednostno-obaveštajni sektor, koji će morati paralelno da deluje kako bi pokrio najmanje 4 potencijalna žarišta. I o ovome u nastavku govorim sa mojim prvim gostom, on je gospodin Dejan Anđus, novinar. Želim vam dobro jutro i hvala što ste ovde. Dobro jutro, Ksenija. Hajde da krenemo od tog ključnog pitanja. Zašto smo kao država stalno izloženi nekim velikim pritiscima? Pa, mi smo kao država izloženi velikim pritiscima unazad 2 i više veka. Takav je geopolitički, geostrateški položaj Srbije. A ovo o čemu je Vučić govorio, ni to nije ništa novo, zato što mi imamo ubistvo vladara unazad 2 veka, i to kad pričamo o savremenoj Srbiji, ne pričamo o carevima i caru Dušanu i oslepljivanju očeva i tako dalje, nego pričamo o modernom političkom dobu i nijedno od tih ubistava ili ti atentata nikad nije dobilo epilog i ostala je nepoznanica kroz istoriju. Dakle, mi imamo i uklanjanje vladara ili ti, kako bih rekao, vrhovnih političara, a imamo i ubistvo, bilo je tu svega, poslanika, bilo je tu suđenja, bilo je tu ubijanje obaveštajaca, visokih oficira. Dakle, možemo da nabrajamo mnogo toga, počeši od kneza Mihajla Obrenovića, i do danas je ostala nepoznanica. I onda već i ta dilema za razne egzibicioniste, tipa da li su to Britanci, da li su to Rusi i tako dalje. Nikad se to nije raspetljalo i otkrilo. Nismo mi izuzetak po tom pitanju. Imate primjer Amerike, imate ubistvo više predsjednika Amerike i nijedno nije dobilo epilog ili predsjedničkih kandidata. Pođimo samo od modernog doba, od Kennedyja jednog pa Kennedyja drugog. A imali smo priliku da vidimo i ovaj neuspešni atentat na Trumpa. Imamo ubistvo Olofa Palmea u Švedskoj koje nije dobilo epilog. Ako se sećate, tada je bila plasirana vest da ga je tobože Srbin ubio, jer je to bilo tada aktuelno, 90. godina. Ta vest je posle toga nestala
to ubistvo švedskog premijera koji izlazio iz bioskopa nije otkriveno. Prema tome, kad službe organizuju atentate, da skratim celu priču, i ozbiljne organizacije, a one su opet službe, otprilike priča je uvek ista. Matrica je ista, a i rezultat, finiš, istraga i sve to je takođe isti. Hoćete da nastavite, jer sam vas... Pa, da vam kažem, niste me prekinuli. Sada ovo treba raspetljati, jer se tu prečesto pominje Šolak, ja njega ne znam, vidim da ga je Vučić video dva puta, ja ga nikad u životu nisam video, ne znam ni da li živi ovde u zemlji, ali je činjenica da upravlja tim medijima koji su značajniji, imaju veću snagu nego, mislim, govorim sa njihovog stanovišta, nego njihova ta politička opoziciona scena. Dakle, sve te stranke zajedno ne predstavljaju, rekao bih tako, energičnog neprijatelja kao izvesni Dragan Šolak. Ono što sam ja primetio kod njega, to je dosta neobičajenih poteza. Kako on to proda bogatstvo, prvo kako ga stekne, pa ga onda preproda i dalje ostaje uticajan tu. Znači, ako je prodata svoje vreme od ta United grupa, šta, on je zadržao tu zlatan glas, ne razumem. Dakle, imate utisak da on to nešto proda, a posle toga je sve prisutan uprkos prodaji. Dakle, to su neke fiktivne prodaje ili su to paravani za obaveštajne delatnosti i aktivnosti. To je jedna stvar. Drugo, dosta je čudno njegovo učešće u svetu evropskog sporta. I to se nasumice odabiru i uzimaju klubovi, kupuju klubovi koji su faktički, mislim, nepoznanica širokim masama. Teško mi je da poverujem da Šolak zna nešto iz istorije tih klubova, pa sad on kupuje klub tipa Southamptona. Dakle, to je dosta ovako sve, kako bih rekao, egzotično, da vi od celog engleskog fudbala kao izaberete Southampton. Pa onda umjesto napretka tog kluba oni ispadnu iz lige prvi put posle 20 godina, pa se vrate u prvu ligu, pa odmah gube ove prve dve utakmice. Ako nastaje ovako, vratit će se pod hitno u drugu ligu. Prema tome, taj klub nije doživeo procvat sa tim Šolakom, nego je doživeo propast. Southampton ima svoju istoriju i stalno je prisutan u prvoj ligi, ima tu čuvenu školu fudbala. A sad vidite pod njim da to kaska. On kad je kupio Southampton, vi ste pomislili da će oni da igraju Ligu šampiona, da će biti prvaci Engleske, a oni su posle toga sve više propadali. Onda recimo kupuju u Francuskoj, to je zaista, to morate, kako bih rekao, da na pamet udarite prstom negde na neku mapu i da izaberete grad, jer ne vidim razlog da se kupuje klub kao što je Valenciennes. To je neki sever Francuske. Jedan klub kao duge tradicije, nebitan u francuskom futbalu, bez jednog trofeja, stešnjen među tamo neka dva rivala, Lens i Lille, u tom severnom delu. Znači, ko njega savjetuje gde da se opere novac? Način na koji se kupuju ti klubovi, to je čisto odokativno, kako da vam kažem. Tu nema takmičarskih ambicija. Vi da kupujete Southampton ili da kupujete Valenciennes ili da spominjete neki epizodni turski klub za koji niko u Srbiji nije čuo, tipa, ne znam, Gestepe ili tako nekako. Prima tome, to neko bira te tačke. Da, to je možda jedino jasno u čitavoj toj enigmi oko samog Dragana Šolaka. Međutim, kakvu paralelu možemo da napravimo sa tim sportskim izletima koji su potpuno nejasni poznavaocima sporta, sa svim onim što se dešava ovde, kod nas? Ja vam kažem, to je klasično pranje para, samo za to je potrebna jedna korenita istraga. Vidimo opet ovo što je Vučić rekao, a to je da postoje tu neki sudski postupci koji nemaju epilog i ostaje znak pitanja, ta enigma, da li će imati sudski epilog. Taj način pranja para, dakle, kroz kupovanje tih egzotičnih klubova za koje niko u Srbiji nije čuo i koji nemaju nikakve takmičarske ambicije, to vam je isto princip u ovom gradu, kupovanje restorana u koji niko ne ulazi, gde, kako se zove, cena obične večere 500-600 evra. Prema tome, znači, dovoljno su dvojica takvih da uđu ili dvojica platiša i da plate 1000 evra i njemu drugi gosti i ne trebaju. Dakle, to su sve paravani za ko zna šta. To vam je samo na većem nivou. I pitanje je da li takav pojedinac za koga objektivno nikada niko ovde u Srbiji nije čuo. Ja sam prisutan ovde 30 godina na političkoj sceni
da kažem, i novinarskoj, ali pre svega političkoj, za mene je on jedna nepoznanica, dakle sve do ovog novijeg doba. Jasno. I kada uzmemo u obzir sve te najave koje stižu sa medija koji su pod pokroviteljstvom Dragana Šolaka, imamo rečenice poput jesen će biti krvava, stiže nam vruća jesen. Kakva će jesen biti? I da li možda tek na ovu jesen ćemo dobiti na neki način kao država određenu kaznu upravo za činjenicu da Ruskoj federaciji i dalje nismo uveli sankcije? Jel možemo da napravimo neku paralelu sa tim? Pa vi ste sad napravili jedan labirint, jedan koloplet. Pa evo, pokušajte da izađete iz labirinta. Pa teško je izaći iz tog kolopleta. Za početak odgovora, vezano dakle, za Šolaka u okviru ovoga što ste pitali, pitanje je da li taj pojedinac je tako moćan ili neko stoji iza njega. Ponavljam još jednom, ja za njega nikada nisam čuo, tako da je prosto neverovatno da je on toliko zainteresovan za obaranje vlasti i da ima toliko političku ambiciju, vlastodržačku ambiciju, kako bih rekao, a nastupa poluilegalno. Niti se on kandiduje, niti ga šire mase znaju, niti ga iko ikada fizički vidio. Ja ne verujem da bi ga iko prepoznao na ulici. Da bi ga iko prepoznao u tramvaju, da uđe u tramvaj i da se vozi mjesec dana Beogradom, sigurno ga niko ne bi fizički prepoznao. Prema tome, plašim se da iza tog imena i prezimena, iza te maske, što bi rekli lozinke, stoji nešto drugo. On je samo istureno deljenje, maska za rad službi. Jer Dragan Šolak sam po sebi ne znači ništa, niti kažem, ponavljam još jednom, ima ikakvu prepoznatljivost. Znači, ja prvi, može da sedne do mene, da ga dovedete ovdje u studiju, ja na minut pre početka emisije ne bi znao da je to Šolak. Znači, pričam za sebe, a pretpostavljam da je takva i većina u Srbiji, ako ga ja nikad nisam video, mogu da mislim tek za običan svet. Prema tome, to je maska službi, treba vidjeti koje su to službe, jer tu je ogroman novac u pitanju, ogromna moć, vlasništvo nad medijima, fudbalskim klubovima, ovo ono, a vi faktički čoveka ne znate, mislim, anonimus totalni. A prema tome, kad se nešto desi, ovo što o čemu je Vučić govorio, dakle, kad se desi neki takav, ne daj Bože, u ovom slučaju, ali potencijalno, znači, zna se šta priča predsjednik Republike, odnosno službe koje obezbeđuju i koje donose informacije i tako dalje. Kada se desi napad ili atentat na visoku zvanicu, na državnika, vi onda nailazite na zid, udarate u temu, u tu šifru, u tu lozinku Dragan Šolak i dalje od toga ne možete da se u istrazi pomerite. Tu leži velike opasnosti. Očigledno je on brifovan tim parama, tim novcem, a treba vidjeti, kažem, ko stoji iza. Teško mi je poverovati da on kao one man band show, kao takav pojedinac, ponavljam još jednom, krajnje anoniman sve do skorijih dana i novih vremena, teško da može da igra tako krupnu igru obaranja vlasti i prekomponovanje faktički celog Balkana. Uklanjanje Vučića bi dovelo do kompletnog prekomponovanja ne samo unutrašnje političke scene, nego uopšte političke scene regiona. Dakle, i spoljnih poteza, i odnosa Srbije i Crne Gore, i Bosne, i Republike Srpske, i Makedonije, i Kosova, i tako dalje, i tako dalje. A šta znači vruće jeseni? To opet najava službi. Mi smo se toga nagledali u srpskoj istoriji i ranije jugoslovenskoj istoriji. Dakle, ja sam se nagledao revolucija, počeši od jogurt revolucije, pa petooktobarske, pa između toga su uvijek bili nemiri, demonstracije i tako dalje. Jedna od zemalja u kojoj se najčešće demonstrira, ja ne pamtim slične demonstracije bilo gde u regionu. Možda imate u Francuskoj ili tako negde, ali su strogo, kako bih rekao, ekonomske. Imaju neku logiku u Francuskoj. Dakle, ili su seljaci farmeri, ili njihovo društvo koje je podeljeno rasno, a treba da se integriše, Francuska je vele sila i podeljena sa tim raznolikim stanovništvom i onda tu dolazi do tih iskri i varnice, pogotovo u velikim gradovima, pa onda pogotovo u tim predgrađima kao što je Pariz, Marseja i sl. Ali da buknu demonstracije za sve i svašta, tu je Srbija egzemplar. Ja ne znam takvu zemlju. To nije ni Hrvatska, ni Slovenija. Dakle, mi smo ovdje imali 9. mart. Mi smo ovdje imali 5. oktobar. Mi smo ovdje imali Kosta Kecmanović. Mi smo ovdje imali 1 od 5 miliona. Mi smo ovdje imali, ne mogu više nije da pobrojim, i sad je završnica predstave, imali smo izbore, po znacima navoda, izbornu krađu i
Dakle, imamo dosta brutalne demonstracije i dovoljno je da nekoliko pojedinaca zapale masu i to se konstantno ponavlja u Srbiji i ljudi ono jurišaju. Pogotovo, i da ne shvataju zašto jurišaju. I da, jasno, dakle, mi koji se bavimo ovim poslom nemamo sve informacije, a mogu da mislim oni, kad pričamo o pešadiji, kad pričamo o masi, o demonstrantima, a kada pričamo o vođama ili... Čak ne mora da znači ni ove isturene vođe, nego oni koji stoje iza, to je ozbiljnija igra. Nego sami ovi, kako se zove, demonstranti, što oni to manifestuju. Oni su tu najmanja opasnost i najmanje bitna stavka. Oni su tu zamišljeni kao pešadija, kao potrošna roba. Jasno. Pogledat ćemo zajedno jedan prilog, dakle, na istom jučerašnjem događaju pri polaganju kamena temeljca u kasarni Vasa Čarapić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zapitao se i zbog čega bi zapadne zemlje učestvovale u samim protestima u Srbiji. Što se tiče drugog pitanja, vidite, ja sam se pitao to uvek. Kako, recimo, oni kojima su puna usta Evrope, puna usta zaklinjanja bila u Nemačku, Evropski parlament i u sve drugo, kako odjednom mogu da idu protiv Evropske unije i kako žele odjednom Evropskoj uniji da kažu da oni u stvari nemaju standarde zaštite životne sredine, da oni u stvari ne žele da urade ništa dobro za Srbiju, da oni u stvari mrze Srbiju i da žele da im Srbija bude pokusni kunić za njihove projekte. Ja sam razumeo da svi ovi o kojima govorite, i Savo Rockefeller, i Đilas, i svi oni zajedno, su proevropski orijentisani, da oni veruju u Evropu, da oni veruju u njihove standarde, da oni veruju mnogo više nego ja u to što oni pričaju. A onda kad im je zatrebalo da ne veruju, kad im je zatrebalo da izmišljaju besmislene revolucije u sve laži protiv usmerene pre svega protiv sopstvenog naroda, onda su se naglo setili da Evropi ne treba da veruju ništa. I Nemcima pogotovo. Gospodine Anđus, da li američki izbori koji su zakazani za novembar mesec dodatno sve moguće pritiske, pa i u našem regionu, podižu na neki viši nivo? Opet imate koloplet pitanja. U jednom pitanju krijete potencijalno 10 emisija, treba vam 10 sagovornika i 10 sati odgovora za ovo što vi pitate. Široki je dijapazon vaših pitanja, ona idu u nebesa, pa se onda sužavaju na ovo naše tle. Ostalo što je Vučić govorio, pažljivo sam slušao, to je u okviru i onog vašeg prethodnog pitanja, i dobro je došao ovaj drugi prilog da vam dam onda kompletan odgovor. Na neki način, ovo sad što je predsjednik Republike rekao, to je došao na neke moje pređašnje stavove koje sam ja već iznosio, pa sam ja zastao. I vidim da je to sad izrečeno što sam ja nekada pokušavao da izanaliziram. Dakle, dosta je čudno za početak da proevropski političari su skeptični prema Evropi. I ako Evropa kaže da je u Srbiji dobro, u kom smislu, u svakom smislu, po evropskim standardima, tipa demokratije, tipa pravosuđa, tipa ekonomije, napretka, pa zaključno sa temom Rio Tinta, onda vi vidite da se gube ovde proevropski takozvani političari iz opozicije i da oni faktički počinju da sumnjaju Evropu. Dakle, odmah evropski zvaničnici su plaćenici Beograda i tako dalje. I ovo dolazi to apsurdnu situaciju da su na platnom spisku Beograda i nemački premijer i francuski predsednik, a da ne spominjemo onda britansku premijera, italijansku premijerku i sve one koji su dolazili u Srbiju i gde je Vučić išao zvanične posete bezbroj puta. Imamo dolazak Makrona već koliko sutra, prek sutra je dakle broj jedan političara Evrope, odnosno najveće evropske vojne i ekonomske sile, a to je Francuska, bila i ostala, kičma Evrope. A to isto važi i za Šolca kao broj dva, pitanje sa šta je tu jedan ili broj dva, za mene je Francuska broj jedan, Nemačka broj dva. Dakle, upadaju u te apsurde. Pokušavaju da budu veći katolici od pape. Ako već ideš u Evropu i ako se evropska politika složila oko ocene stanja u Srbiji, ja ne vidim razlog da ti, kako se zove, prigovaraš nešto Evropi. Jer ako je Milošević bio na vlasti, on je bio antievropski. Pitanje je da li on lično bio antievropski, ali njegova politika se izrodila u antievropsku. On je bio označen kao meta svih tih evropskih najmoćnijih država i zaključno s Amerikom. I onda je normalno da ti kao evropski političar imaš šlagvort protiv takvog Miloševića. Ali da imaš tako šlagvor protiv sadašnjeg Vučića, dakle, nema nikakve logike, nema nikakve paralele. Jer Vučić je opšte prihvaćen političar upravo
od strane zapadne i demokratske i civilizovane Evrope. To je jedna stvar. Druga stvar, to je veliki benefit za Srbiju. Ne samo za samog lično predsednika Republike, nego za celu zemlju. Ono što je važno, da se ne upadne u te makaze, a to je naše tradicionalno prijateljstvo sa Rusijom, da nas neko naznači ovde kao rusku zonu uticaja i neku malu Rusiju, jer onda se vraćamo na poziciju Milošević. A onda, faktički, argumentacija za obaranje režima ovaj poprima zabrinjavajuće razmere. Dakle, ova vlast neće upasti u tu rupu. Ja sam o tome govorio. Dakle, između Čekića i Nakovnja, ako si naklonjen Rusiji, onda će Zapad da te sabotira, da te potencijalno obara zato što jednostavno su u ratu protiv Putina. A ako si prozapadni, onda će ovde, kako se zove, određene službe istočne da ti dižu pobune tipa da si ti izdajnik i tako dalje. I onda se tu brkaju pojmovi, sve pada u vodu. Mirotvorna politika se osuđuje jer nije ratna, jer se ne ide u rat. A kako se zove, ekonomska politika se osuđuje zato što su to kamate, zato što su to krediti. To nije autentičan razvoj. Dakle, ti si plaćenik Zapada, pa uzimaš kredite po visokim kamatnim stopama. Prevedeno, za običan narod, zadužuješ zemlju. Prema tome, u mat poziciji si šta da radiš. Dakle, ako bi ratovao, sram te bilo, ratni si huškač. Ako ne ratuješ, sram te bilo, izdajnik si što... Ja sam o tome bezbroj puta govorio. Prema tome, ovo je jedna vrteška službi gde vi ne znate kako da se postavite. Govorim, što bi se reklo, iz Vučićeve perspektive. Dakle, staviti se u njegove cipele. Ono što je on isto napomenuo, vi ste videli, on na početku je, kako bih rekao, spomenuo Putina i to da određene zapadne službe stalno sumnjiče Srbiju, jer nije, što ste vi rekli, zavela sankcije Rusiji i slično, a sa druge strane završio je izlaganje time da je podvukao značaj dolaska Šolca i pitao je ove takozvane proevropske političe, jer to vama smeta i nemačka politika, odnosno saradnja Srbije i Nemačke po svim osnovama, pre svega na ekonomskom planu. I to je vezano upravo za tu kontradiktornost oko Rio Tinta i o tome sam nekada govorio, pa sam posle toga zaćutao, jer jednostavno država je bila stala tada sa tom pričom. I ta priča je sada ponovo nastavljena i sada se opet ne čuje ovo što Vučić govori. Ljudi, sačekajte polako dve godine da se urade istraživanja i ostalo, pa ćemo da pričamo. Dakle, dve godine je početna faza, dakle, faza razrade projekta, faza istraživanja, faza provere svega, kvaliteta te rude, kako se zove, količine te rude, ekološke bezbednosti i slično. Prema tome, to je razvojni projekat koji je na dugom štapu. Dakle, dve godine ima sondažu, ima provere, pa tek onda se pristupa konkretnom radu, ako bude. Oni su, naravno, digli histeriju, jer njih to uopšte i ne zanima. Govorim o, kako se zove, ozbiljnim službama koje sabotiraju ovu zemlju. A za te ozbiljne službe su zadužene naše službe i naš pravosudni sistem. Mene živo zanima da li će išta od toga da dobije sudski epilog. Inače, kada vi razbijate, kako se zove, akcije službi, vi onda ste u dosta teškoj poziciji. Teško je dokazivo, teško to može da ide kroz zvaničnu pravosudnu priču. Ja znam dosta primera, znači otkrivanje agenata i tako dalje. To su drugačije metode nego što su obična suđenja. Dakle, vi imate tu dosta izolacije ličnosti, imate 24 sata posmatranje takvih ličnosti, imate zadržavanje takvih ličnosti na nekim drugim mestima, dakle, mimo, kako se zove, zvaničnih, kako bi se reklo, ovo što ide pravosudnim putem pritvora i tako dalje. Druga vrsta je postupanja sa agenturama i muškim i ženskim. Ja znam nekoliko primera. Između ostalog, jedan primer se već predugo rešava, gde sam ja dosta upućen. Ali to nije tema ove emisije. U svakom slučaju, hoću da vam kažem, jako je osetljiv teren i treba biti obazriv,
treba dići, što bi se reklo, nivo bezbednosti pre svega predsednika na najveći mogući nivo. Dakle, jedan takav potencijalni atentat i tako dalje srušio bi celu ovu priču o čemu vam ovde pričam. Srušio bi geopolitičku, geostratešku priču Srbije i ekonomsku njenu priču i pitanje u kakve avanture bi Srbija sve ulazila. Uglavnom, oni koji su mirotvorci, oni bi vas gurnuli u rat, a oni koji su za rat bili bi istureni od strane mirotvoraca u prvi plan da naprave džumbus do kraja. Prema tome, uvek je igra ogledala. A da li možemo da kažemo kada je ta igra ogledala u pitanju da će zapravo jesen, bez obzira na te najave iz redova opozicije, krvava, vruća, građanski rat, radikalizacija protesta, ipak biti onako kako država dozvoli? Dosta je pipava stvar, zato što to ne zavisi od broja demonstranata, o tome sam isto govorio. Ako su autentične demonstracije, znači, ako se izliju na ulice, a kažem, mi smo dosta to čudni u odnosu na Evropu, sada da se ne vraćamo, pričali smo o tome, dakle, ja teško da verujem u spontane demonstracije, uzmimo da mogu da se teorijski dese, i onda je 100.000 ljudi na ulici i onda država može i da pregovara s takvom vrstom demonstranata ili da razmotri uslove, da razgovara o tom nečemu zbog čega se izlilo toliko, recimo, autentičnih demonstranata. Međutim, autentične demonstracije jako malo, jako su retke u istoriji, a ova vrsta izazivanja požara, ona počiva na malom, na ekstremnom broju ljudi i vi tu nemate mase ozbiljne, znači tu nema ni nekoliko desetina hiljada ljudi, a kamoli stotina hiljada ljudi. Ta brojka se kreće od nekoliko stotina ljudi do nekoliko hiljada ljudi kojima se daju ekstremni zadaci i vi ne znate kako da postupate. Svaki vaš postupak je kao brutalnost policije i to planeri i akcije znaju. Dakle, vi šta god da preduzmete, aha, sad ste napravili brutalan potez. Vi imate ovde nekoliko ovih primjera. Imate primjer hapšenja, posle toga sutradan ili već ukoliko u toku dana su pušteni. S jedne strane pokazujete odlučnost, a sa druge strane morate da vagate, jednostavno ne smete da napravite od bilo koga od njih, tu ima gomila anonimusa, da napravite heroje. Znači, dovoljno da nekog od njih zadržite duže od mesec dana ili da mu počne suđenje, oni će ga naprave Nelsonom Mandelom. A sa druge strane, obični građani koji to gledaju, sami sebe pitaju, čekajte, je to nekom dozvoljeno nasilje, nekom nije. Jer ako vi idete ulicom i šta ja znam, pokušavate da prevrnete tramvaj ili tako nešto, vi ćete biti uhapšeni. I pitan, jel ste to iz čista mira uradili pa završavate u psihijatrijskoj ustanovi ili ste neki potencijalni terorista. Ovako, unutar tih mini demonstracija, tako ekstremnih, pojedinci rade svašta. I jednostavno vi ih privedete, posle toga su pušteni. Oni zaustavljaju saobraćaj, oni se obračunavaju fizički, oni prete, oni upadaju u institucije. Dakle, nagledali smo se svega i svačega. Prema tome, dosta je osjetljivo pitanje. Lično, oni nemaju snagu kao političke stranke da pobede ovu vlast ni pod razno, na regularan način. Drugo, bili su izbori prošle godine, bili su predsjednički izbori. To su rokovi sada za njih previše čekanja, 4 godine i 5 godina, tako da se očigledno traži neka ubrzanija metoda. Jasno. Ja vam kažem, na osnovu masa i na osnovu snage njihovih opozicionih stranaka, nikakva vruća jesen se neće desiti. Ali treba biti obazriv šta planiraju službe. Jer kad službe nešto planiraju, bukne iznenada da vi to i ne znate. Jasno. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti, što ste govorili za televiziju Informer.